Ni nakon dva meseca od promene lokalne vlasti u Nišu, drastičnih promena koje su najavljivane još uvek nema, kažu u Niškom odboru Nove Srbije. Ističu da bi zbog takvog tempa građani mogli da osete posledice na svojoj koži i da je neophodno da se tehničke i administrativne stvari ubrzaju. Nova Srbija upozorava da su posledice kašnjenja, konstituisanja gradske vlasti da osećaju svi građani, evo već na prvom problemu koji će biti, a koji se tiče toplane. Potpuno je nerazumljivo da 4 meseca posle izbora mi nemamo zaokruženu vlast, da nemamo postavljanje direktore i da ljudi nisu preuzeli odgovornost za posao koji treba da rade. Na kraju krajeva građani su glasali za promene i mislim da nisu zadovoljni tempom kojim se promene dešavaju u Nišu, jer sad u ovom trenutku imamo direktore koji su tehnički direktori, načelnike uprava koji su tehnički načelnici uprava i oni nisu u punom kapacitetu da mogu da rade posao. Na sutrašnjoj sednici Gradske skupštine na dnevnom redu nema ni jedne tačke vezane za kadrovske promene, tako da i u narednom periodu stvari ostaju nepromenjene. I u Niškom DSS-u kažu da očekuju da sve krene svojim tokom. Prema našim informacijama, ogromne su dubioze javnim preduzećima, nefunkcionalna su, direktori javnih preduzeća su naprimali previše ljudi, pre svega partijskih kadrova iz stranaka na vlasti, i mi smo insistirali i prošle godine i sada kada bude sledeća sednica insistirat ćemo na tome da se podnose izveštaj, ali i odgovornost o tome u kakvom su stanju javna preduzeća. Previše zaduživanja, previše dugovanja, a preveliki broj radnika. Prvi čovek Ujedinjenih regiona Srbije u Nišu, Branislav Jovanović, za smenu direktora javnih preduzeća smatra da je najbitnije da bude ispoštovan zakon i da je neophodno da se sve radi po propisima. Biće kad budu razrešeni postojeći direktor ili kad im istekne mandat. Znači, posle toga slede ili VD stanja u tim javnim preduzećima i ustanovama ili raspisivanje konkursa. Niš je jedini grad uz Novi Sad, čini mi se, koji ima već direktore koji su izabrani konkursom. Znači, institut konkursa nije nepoznat ni prethodnoj lokalnoj vlasti, a boga mi neće biti nepoznat ni ovoj. I gradonačelnik Niša Zoran Perišić sličnog je mišljenja. Sutra je sednica Skupštine na kojoj će biti imenovana radna tela Skupštine. U ingerenciji radnih tela Skupštine je dalja procedura oko izbora direktora. Ono što smo obećali u jednom trenutku, a to su konkursi za direktore, to ćemo sigurno sprovesti. Da bi se postavio direktor po konkursu, mora da budu zadovoljeni neki zakonom predviđeni uslovi. Kada se ti uslovi steknu, bit će birani. Na dnevnom redu sutrašnjeg zasedanja nalazi se i izmena detaljnog plana regulacije za Lozni Kalen. Tu bi trebalo da bude akvapark. U direkciji kažu da je novi dogovor sa investitorima dokaz da problem nije bio u gradskoj vlasti. U DSS-u se nadaju da će investicija ipak biti uspešna, a u Novoj Srbiji ne žele da komentarišu investicije u Lozni Kalen. Situacija je potpuno jasna. Sa aspekta direkcije taj ugovor je bio raskinut, a sa aspekta nadležne uprave mu je dat rok od 30 dana da on ima pravo prigovora. On je iskoristio taj rok od 30 dana, ponovo došao u direkciju za izgradnju grada i ponovo sklopio ugovor da u naknadnom roku od 15 dana plati svoje obaveze koje su negde oko 24 miliona dinara u ovom momentu i da na taj način izvrši sve obaveze prema gradu. Znači, time dokazujemo da smo mi bili u pravu. Mislim da je grad učinio puno toga da do te investicije dođe, izašao u susret svim zahtevima investitora i ja verujem da sutra kada bude usvojen plan detaljne regulacije izmenjeni na zahtev investitora, da će do toga dođe, ukoliko do toga doći do konkretne investicije. Ukoliko se to ne desi, ja mislim da zaista grad treba da preduzme odgovarajuće mere i da pokrene inicijativu za neku drugu investiciju. Da je sve to kako treba, zašto ga sada nisu završili, sada nema Smiljka, nema nikog od nas koji bi mogao da ih spreče. Evo sad im kažem, ajde, požurite. I sad se sve vidi. Znači, komentar Nove Srbije je tu potpuno izlišan. Predsednik Gradske skupštine Mile Ilić sledeće zasedanje je najavio za 18. septembar.